voda nije ekološki ispravna. I ovaj bojler ne radi. Diži se! Pa daj za Boga, koji ti je? Ko nema, dajte sanja. Ispade mi, čoveče. Neće da vam ispadne. Hoće, evo ispade mi. Šta je tebe? Što si ti tako nadrvana? Pa nisam besna, sam kako... Spavala s mužem možda noći? Užas, šta mi je ovo sve trebalo, za Boga milog. Daleko od asfalta, pitke vode i ulične rasvete je gusta šuma Striborova, izvor toplotne energije. Pali motor. Šta je? Vlado, više energije upotrebi. Baš neće. Neće pa neće. Vlado, ne uništavaj šume Srbije, za Boga miloga! Sad uzmeš sikiru i ove grančice sve ti sečeš, a ja posle ću ovo debelo... Ne mogu da verujem. Pa zašto? Pa to je Radojka radila, zašto? Pa ne, Radojka nije normalna žena. Ne tako, dušo, ovako, da ti pokaz... Pa dobro, nemoj da te ubijem sa tom sekirom. Moraš to... Moraš nemoj to me da odrediš. Ajde, ajde. Oceci. Jebote! Vladi, pomozi, a ne ponozi. Kuku, meni za malo da me ubiješ. Vlada je dobio sekirom ponozi. A da nasekiraš koleno? Još ako ima vodu u kolenu, eto nama izvora. Ajme, bre, čoveče, beži. Nestane se nikad ajde, ispred. Ajde, miči se tamo. Ujebote. To je To nije posao za ženu iz takve sredine iz koje je ona došla. Naravno, nakon dolaska iz šume mislila sam da je to sad kraj, međutim grašak je trebao da se posadi u bašti. Ko zna koliko bi mi danas posijali ovo? Joj, kičma me zaboli. Što, pa tek smo počeli. Ajde, ajde, još malo. Međutim, nekako mi deluje smotano, ako smem tako da kažem. Odavde počinjemo, alo. Pa upaš ću u ovu. Nećeš upasti, ajde. Odlično, dobro je. Pa ja, pa ubi se ovde, čoveče, u ovoj rupetini. Ajde, dok. Ubi se. Čak je i pala. Mislio sam da se povredila ozbiljno, međutim, nije bilo nešto ozbiljno. Evo ti, bre, ova motika, drži je. Odradila sam i to s obzirom da se pridržavam tih njihovih obaveza dnevnih, ali ja mislim da ću od sutra biti ja ta koja ću da ih naučim ko šta radi i kome gde je mesto. I dok Jasna vredno seče, kopa i sadi, Rajka uživa u blagodetima frizerskog salona. Jao, kako mi prija masaža. Jao, posle one gužve, ono haosa u kući, onolikih ljudi, ovo je odmor, meni se odavde ne ustaje ljudi. Evo zašto naš narod kaže život je neko majka, a neko maćeha. Pošto me jako bolela glava, frizerka me tako divno izmasirala da sam ja se preporodila. Za lepotu, svašta se pretrpi. Ja sam stara, ali baš volim da izgledam lepo. Kad sam došla kuće, prijatno su me dočekali. Po njima sam videla da su se jako obradovali promeni. Da li je moguće, Rajka, po koje je to prizora? Čekaj, volite da se vidim. Nova žena, nova frizura. Moram nešto ti kažem. E, tu je nastalo malo pepirke oko lova sutrašnje koje je Sloba organizovao. A pre nego što odeš na spavanje, ja ću ti pokloniti jednu pušku. Dao mi je pušku, mada meni oružje nije strano. Sad ću ja tebi pokazati kako se ona rukuje, a ti ćeš to malo nemoj, da razraditi. Nema potrebe, tu ću ja noćas... A dobro, ti si vre, da stavim pod glavu i da učim. Moja nova pravila sutra stupaju na snagu i to će za njih biti jako veliko iznenađenje.
grabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u tri koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 0780 100 700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Počinjemo jedan nov život. Način života. Što mene gledate? Tebe, Nikole, ti si legenda ove kuće. Ovako, od ovog momenta svako bi trebao da zna šta je njegova obaveza. Naravno, baku ostavljamo. Pod broj 2, ručak sprema Snajka, Maja, dok se Jasna zabavlja sa decom. Ja. Maja, naravno. Bravo! Pod broj 3, Nikola mora biti svestan svojih obaveza u radionici, stoga mora ustajati na vreme. Da. 4. Vlada obavezno mora kupiti novi bojler i zameniti sve prekidače i utičnice po kući. To je to. Vodu i namirnice od danas nabavljaju muškarci. Prvo jutarnje posluženje donosi snaha svekrvi. Zabranjeno pušenje svim ukućanima sem baki. A, to nema ništa. Možete da pušite, ali da izaberete prostoriju. Zatim, hoću minimum 2 sata slobodnog vremena dnevno, a na meni je kako ću to da iskoristim. To isto predlažem i radim. Što se tiče novih jasnih pravila, ja mislim da najteže će biti Nikoli i Snajki, jer oni su pušači, a i veći teret posla pada na njih. Mislim da će Nidža, što se tiče svega toga, to odraditi onako kako treba. Mislio sam da će da traži da ide na bazen, da ide kod kozmetičara, ali ja sam i spreman bio i na to. Što se tiče Maje i njenog karaktera, mislim da će to teško ići, ali bože moj. Pokušat ću da ispoštujem njeno pravilo, ako bude mogla, ako ne, ostaće tako kako jeste. Vlada, izuzetan. To je to, jutro za iznenađenje. Slobo, Dejane, Dušane, Jelena, ajde, novi pravilnik ustajanje. Koliko je sat? Ne pitam te, za vreme silazi. A kaži meni koliko je sat. Slobo, doći ću gore, majke mi. Ustajte! Gde su ovi dvoje? Gde su mladi? Tu je i šala. Ej, gde se bre? Alo, deki, ajde, deki, ustajanje. Dejana i Jelano nismo uspeli da probudimo. Bila sam jako besna. Idi, budi. Dobro, reka, idem ja začas da vidim šta je to. Ajde, golubčići. Dobro jutro. Neko spa... pa gde ste? Ajde, ustajanje. Gde su mladi, tu je i Šega. Nema čega, a tu je voda. Tu su u bazenu. Ovo jutro je definitivno bilo najuzbudljivije od početka. Samim tim što nas je tata prepao jutro, sam upao. Ajde, idemo. Idemo, nova pravila. Gas. Ajde. Yes, sir. Ja ću biti kratka. Veoma kratka, ali jako oštra. Nemoj, molim te. Od danas, u ovom raju, po tačkom broj 1, nema pravila! Ja sam očekivao gotovo. Ovaj sad pokazuje svoje sve oštrine. Sad će da mi se revanšira za prva 2-3 dana. Uživajte kako hoćete. Ne, ovo je neko foliranje. Ajde ponovim, molim. Slobodan je bio presrećan i kad je to čuo isto momenta pakovanja, krećemo u lov. Spremamo se, pakujemo se i gas. Ajde. Idemo. Snaha poštuje pravila sa osmehom na licu, ali ne zadugo. Hvala, Majte. Hvala. Hvala. Nemoj da čupaš. Majo, nemoj sedati. Moram da sedati. Nemoj sedati, idi operi one sudove. Ostali su ti od sinoć. Dobro.
Bila je malo zabuna oko toga šta sudovi ovo ono, jer naravno ostavila je sudove po navici od sinoć za jutro. Važi, kad odmoriš, javi mi se pa ćemo. Važi. Sad stvarno ne mogu. Ja ću to da uradim kad ja mogu i kad ja želim. Pa, da li bi ja mogla otići u komšiluk malo? Pa možeš, zašto ne možeš? E, ajde, pročite mi to pravilo. Bako. Šta piše u njim? Bako, za tebe nema pravila. Jel nema? Ne. O, hvala ti Bože dragomu što za mene staro 80 godina i stvarno nemam za mene pravila. Bako, počastvovana si jedina u kući. Jel da? Da. Hvala Bože. Radiš ono šta ti želiš. I šta mogu. I šta možeš, naravno. Jeste. Radovi na braniku su u toku. Niđo. Molim? Pa ti ustao, nisi mi se javio. Jasna je došla, ušla je u radionicu, počela da me onako malo zeza, da kažem. Pa to ne mogu da verujem, ne mogu da verujem, sreća moja, pa ti si drugi čovek. Pa nema cigarete, nema kafe, nema ničega, posao cveta, nema. To je sve par excellence. Popio kafu i prešao je na posao, pa sav bitan, pravi, mali domaćin radi punim gasom. Jel radim? Okej, okay, pa. E onda, bravo. Nemoj da me zadržavaš. Bravo, a gde su vam deca? Triput bravo. Deca se igraju. Ovi tu je bilo malo zašto ih ne čuvam, pošto sam se ja prihvatila tog jednog jedinog posla. Ajmo. Idemo, idemo. Sreća moja lepa. A on poće u auto. Pa to je on navikao. Da, ali morate s njim da budete pa gde ću bre s njim u auto? Pa ste rekli da čuvate djecu? Dobro čuvat ću, ali ne u auto. Ništa, ne brini, ajde ti radi, ja ću s njima. Polako, ali izaći ćemo. Dobro, ajde. Sportu i razonodi nikad kraja. Rajkin odmor i snova se nastavi. Srbija, mlađa lovačija! U lovu su nas dočekali lovci. Mene kao novog gosta ili člana već fino su prihvatili. Prijatni su ljudi. Želim da vam poželim dobrodošlicu u lovačko društvo Fazan Iđija. Danas ćemo vršiti lov na predatore. Lovi se lisica. I za nekih 5 minuta bi mogli da krenemo. To je nešto što ja u životu nisam ni videla, ni čula, niti znala šta me čeka. A da sam znala šta me čeka, ja bi pobegla. Jao, brate, Vili, ja će biti lova danas. Ajde, Đuro, kuća stara u lesu. U lovu sam se iznenadio. Mislim, stvarno, Rajka je pokazala, nisam to znao, u stvari, da Rajka zna malo oko oružja da barata i to. Lovci jesu krenuli u pohod, ali se Rajka ipak neće odvojiti od Slobe i krenuti za predsednikom lovačkog društva. Rajka, Slobo, vi ostajete ovde, gonići teren ovako prema vama. Vratite pažnju, lisica se obično ovuda izvlači, dobar vam pogled. Važi, važi Rajka, mi ćemo ovde. Psi kao da su nešto nanjušili. Sad ćemo, čim vidimo lisicu da pucamo. Znaš? Čuješ sekerovi i sigurno je pogon lisice. Paži. Pazi. Evo, gledaj tamo. Pazi. To. Bravo. Ej, čekaj, gotova je. Bravo, ovo je... Ne, to nije moguće. Stani, polako. Imali smo sreće, videli smo lisicu i Rajka je pucala i fantastičan pogodak. Bravo, Rajka, čestitam ti. Ajmo da vidimo kakav je lis bio. Bolje bi bilo da nije pogodila tu lisicu i da nije ostrelila, jer je čekalo nešto što ona stvarno nije mogla da shvati. Šta to znači kada mlad lovac ostreli prvu divljač? Ovo u istoriji nije zapamćeno da prvi dan lova padne lisica. Ima ljudi koji love 10 godina nisu ostreli lisicu. Pa kakvi su to lovci? Jedna je Rajka. Vlado,
Izašla sam napolje, zvala sam Vladu, pošto mi je on onako bio jedini koji bi me, mislim, iz cuga poslušao. Tako sam, naravno, procenila situaciju. Procena je bila pogrešna, a ona je jasna. Pa znam, ali kasnije je Nikola pa mora. Ali treba nam tamo voda, treba deci za piće, treba... Treba staviti... Ako... Može da se odloži za malo, makar. Ne, ne, Vlado, ajde, šetaj. Kada sam ušao u auto da idem po vodu, video sam da nema ključeva. Čekaj da pogledam da li je u kući, da li su u kući. Ajde, pogledaj, molim se, nema ključeva, tako da vozim. Sačekaj. Ključ sam sakrila, ali je ključ nađen. Vlado! Molim! Izađi iz auta. Pa šta je sada? Pali teške, nema. Pa gde su mi ključevi? Teške, pa kad sam ja mogla, možeš i ti. Pa znam, ali ovde su bili u kolima, ti si čuvala decu. Nema veze. Peške po vodu. To je bio baš ovako jedan trenutak kada sam pukao. Zato što ključeva nema, ja se žurim, treba da mu pomognem, a ljudi su došli. E, sad će deda da ide po vodu. Nimo ko da mi pomogne. Ćaleta je oterala na fok po vodu. Jasna! Molim, šta je bilo? Gde je Ćala otišao? Pa po vodu je otišao. Kaka voda treba mi pomaže, vi ga oterali po vodu. Pa nisam ga oterala, potrebno je donesem vodu. Pa ne mogu ja da ti pomažem. Što ne mogu? Pa dogovorili smo se valjda. Šta smo se dogovorili? Pa šta smo se dogovorili? Pa smo se dogovorili... Ne, da samo da uzmete... Pa ne, Maja će da ti pomogne. Gde je Maja? Toliko su je natovarili obaveza od jedan put da je to bio šok za nju. E, moraš da izađeš Nikoli da pomogneš tam u radionici. Šta da pomogne, pa ne mogu sve da radim. Kako ne? Pa peri suđe, čisti kuću, spremi ručak, mislim da je uredno. Maj, zlato moje, mlada si. Pa nemoj, Maja, zlato, nemoj. Mlada si, uzgredno, uzgredno. Ma šta uzgredno? Oprala si sudove. Pa nisam. Tu, ajde neko da mi pomogne od Maja. Pa ne mogu, Nikola imam da radi. Ulazi kad ti kažem, ajde. Jao, Bože, šta je, mama? Pa sam da tu Ćaleta ste poslali po vodu. Ta pravila i to te unilo opštu pometnju. Ne zna se više niko šta radi. Dok lisac mirno spava, prut, Mirko ne Mirko jedva čeka da proradi. Pošto sam ja danas domaćin, ja ću vam sada kazati šta ćemo mi danas da radimo. Krštenje se odigralo tako što sam ja imala pravo da izaberem sebi kuma i da izaberem sebi branioca. I to sam uradila. Nastalo je suđenje i doneli su presudu da sam ja napravila maltene zločin, ubila sam polarnu lisicu, dobila sam kaznu. Dobro, uzet ćemo u obzir da gospođa nije znala da je to polarna lisica, pa neka bude tri vruće i dve mlake. E, dobro, eto ja sam sam kao... Otkud polarna lisica u sred mača? Ja sam očekivala ću dobiti packe po rukama, međutim, za moj šok veliki, gde sam se stvarno iznenadila i zapanjala, morala sam da legnem na sto. Čovek koga sam ja izabrala za kuma je mene zaštitio i nije to adekvatno uradio. Ili već šta se to odigralo, ja nisam videla da je posle on bio kažnjen, pa je on morao da dobije ostatak porcije batinama koje sam trebala dobiti ja. Ja mislim da više nikad u životu pušku uzeti u ruke neću ni na životinju pucati. Jasna! Dezorganizacija traje. Jasna! Jasna! Molim. Šta je ovo sa deci? Napolje, no, ja non stop trčim za njima, ti? Pa evo ga deci. Pa kako ovo? Pa gde on? Joj, nisam primetila. Ne, nisam primetila da je izašao. Tražio je Nikola, Nikola i slučajno je izašao. Od nas već smo tu pričale. Pa ne može da se ne primeti da dete izađe. Mislim, ono nije kao neki mrav pa da se ne vidi da te dete. Znači, vidi se i kad izađe i kad uđe. Izvini, molim te, nisam videla da ga nema. Kako nisi? Kako nisi videla da ga nema? Kako nisam? Pa da. Ispod miške deda Vlada je doneo i toplu vodu. Da se nađe. Stvarno nisam znala da je deti. Ma nije u redu, jasno. Jasna! Živ je nenormalno. Jasna! Evo, vidi šta sam ti doneo. Šta si
doneo? Pa... Šta je to? Pa bojler. Bojler? Pa evo, gledaj. Pa ti si car. Kada je moja svekrva tu, imamo vreme i da sedimo i da... i da pijemo kafu i da pušimo cigarete. Dok od Jasne to nema, ono, Jasno, znači... ima nešto svoje što njoj uopšte ne odgovara ovde kod nas. Zgrabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u tri koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 0780 100 700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Ovo jutro je meni lično počelo dosta bolje nego do sada. Skuvala sam kafu, krenula sam kod Rajke u sobu. Rajka, buđenje! Ajde, kafica! Čekaju te obaveze. Imaš dečicu dole. Dečicu? Za plivanje. Kad čeka Sloboda nije tu, moraš ti da obaviš čas plivanja. Što mi je najdraže od svega toga bilo, što mi je se izvinila. Ti si jedna divna osoba, ali u datom momentu tebi je bilo jako teško. I meni je bilo teško. I stvarno te molim da izvineš. Nema problema, primam izvinjenje, a takođe i ti moje isto. A sad, brzo, deca čekaju. Ulazeći u bazen, zatekla sam dvoje dečice, što mi je drago što sam sa decom, napokon s decom. Zato što meni moje unučići nedostaju. Čas plivanja, nemam pojma ni kako se drži. Danas ćemo da se igramo, deco. Neka igre otpočnu. Zima, zima, e pa šta je? Ako je zima, tu je termalna. Danas ćemo vidjeti da ćemo časno naći. Zašto kupanje budi ono najlepše u nama? Deco, džakuzi je preko puta. Deca su me jako lepo prihvatila, videla sam po njima da su bili sretni i da i to njima značilo promene, svaki dan učenje, plivanje, sad ćemo malo da se igramo. Ruku se sviđa čas plivanja. Super. E, to opet ćemo misliti sve. Najbolj. Da se družimo, čeka slobo ima da treba od kuće i mi je plivamo. Uzmi sve što ti život pruža. Koja? Leva ili desna? Zabrane su tu da se krše, a baka je tu da zaštiti unuke. Bako, šta ti to radiš? Pa pušim. Pušiš? Kad mi je dozvoljeno, mogu dve. Sad... Može duvan čvarci, može, a duvan za pušenje ne može. Bako, zašto? O, dobre su cigare, vrati. Nemoj šteti zdravlju. Ala, ti mi što pužnica, baba je. Znam da vam sada teško, ali bodovi, meni je baš lepo. Hoćeš još jednu, baba? Hoćeš još jednu, baba? Neću, dosta mi dve. Dosta mi dve. Onam, onam. Bazen je pravo mesto za gledanje videoporuke. S obzirom da se nalazim u situaciji kako se nalazim, ne znam da ću imati inspiracije toliko da vam se obratim. Sam trenutak da ostavim ovaj volan. Neće mi sad trebati. Ovako, dostanit će moji. Duca, Dejane, majka vas pozdravlja i sve snage, to koliko vas volim, znate i sami, ne moram da se pratim. Debeli, ovde je fantazija. Pozdravljam te, isto tako i sve snage, nema šta, jasno ti je, pogotovo kad me vidiš ovde gde me vidiš, ali to sam i želela, ono što sam želela, to sam i dobila. Svaka čast svima, pa svaka čast i meni. Između ostalog, pozdrav za gospođu Rajku. Rajka, pozdravljam te i mogu ti reći da si ti super meni. A ne super žena. Ajo moja, lepo je meni, ali puno ti meni nedostaješ.
Čekam ti što pre sam da dođeš kući. Poželjela te puno da popričamo je i ti. Ajde, čao. Sa Jasnom je super, ali jedino mi nedostaje ujutru tvoje buđenje kad vrištiš na mene da ustanem. Ćao, sekretice moja, ovde je super sa Jasnom, ali ipak sa tobom je najlepše, jedva čekam da se vratiš. Ćao. Ćao, Rajka. Ćao. Meni je ovde lepo. U svojoj sam kući, a dobio sam novu ženu i sa njom sam se vrlo brzo navikao i lepo mi je sa njom. Ćao. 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 Imam utisak da je njima lepa, ali da ja njima nedostajem u stvari. Mislim da se ona tamo lepo, nije se ona uklopila nešto posebno, ona tamo samo gleda šta je, kako je, pomaže i maksimalno, to je sigurno. Izgledali su mi sve u samom kao pokisli pilić. Kraj besnog foka video poruke se gledaju iz fotelje, bazen je zatvoren. O, ko je ovo? O, Snajkin. Ćao, tetka Jaco. Veliki pozdrav za vas i vašu sadašnju porodicu. Kod nas je ovde bilo stvarno zanimljivo ovih dana. Žao mi što tu niste bili. Inače, sa Rajkom nam je stvarno super, lepo se slažemo, ali nam ipak puno nedostajete. Srećo moje. Ćao, mama. Ti je sin, mama. Da. Pozdravljam. Stari. Rajka je super. Stari. Tata je standardan, puno napravio haos. I ono čeka da dođeš da središ ovo. Joj, lepo. Ćao, mamo, nama je super, nadam se da i tebi. Stanje redovno. Vidim da je redom. Ćao, Jaco. Au, ljubi te, majko. Hvala ti što si mi priredila ovih 5 dana. Mogu ti kažem da se super provodimo i da nam je lepo. I ono, znaš, ono, standardno. Ali stvarno, 2010. će ti takav doček pripremiti. Naravno, ako ti ne želiš da to bude neka druga godina tamo. 11. 12. i to. Ali dotle se sigurno čujemo. Ćao, ćao. Dobricu, nemoj tako da našlep. O, vidi, daj! Ovo je još bolje. Ja opasam. Draga moja majka, koja si mi podarila život, hvala ti. Puno te pozdravljam. Anđela, ljubite, tvoja baba najviše te vole na svetu. Čuvaj Davida. Nikola, budi dobar. Bojana, ljubite majka. Vlado, nadaj mi se za jedno 15-20 dana, ne pre. Ovde mi je toliko lepo da neću ni da dolazim kući. Tvoju drugu ženu puno pozdravljam. Nemoj, hvala. Ljubim vas sve skupa. Od žedne lađe. Kao dosta jebo. Ovo je ispalo. Oduševljen sam, majke mi ti ga. Oduševljen sam. Pa, video sam Radojku u bazenu i sa jednom vrlo lepom frizurom i po tome sam primetio da je tamo mnogo lepo i da se ona lepo zabavlja. S obzirom na njihovo raspoloženje, izgleda da su noćni provodi prevazišli svaku meru. Moja mama će lako s njima da izađe na kraj. Kad izdržava sa mnom da izađe na kraj, onda je... nije problem. Mislim da je sva ta atmosfera odlično stoji. Slobodan je neumoran u organizovanju uživanja svih vrsta, naročito gastronomskih. Alo, braćela! Pa dobro, braćela, jel ti čekaš goste, a? Pa ne, evo, pravimo kubasice. Pa dobro, pa stiže na vreme. Braćela, prvo da te pozdravim. Astore, nek da ujedno. Zato sam te prvi ja pozdravio, ovo je Rajka. Ovo je moja druga žena. Prema tome, to je tvoja Snajkica. Ja sam zadovoljan. Snajkica je fina. Dobra, za sad vidit ćemo šta će biti posle. Slobo, Patrika, ja idem. Dođe posle. Idem ja kod Ujne. Vi muški već više... E, Rajka, upoznala si Ujnu, pa malo se družite. Ja sam morao da zakoljem jedno 4-5 bravaca, da bi Snajkicu dočekao. Ima tu kobasice, jedno 50 kila za svatove. E tako. Važi. Idem ja da odnesem da proba Snajkica ovo. Da nam Snajkica slučajno ne ogladni. Pozdravi se prvo sa kumom.
Ovo su te, koje da poznaš novu jetru. E, to je moja druga žena. Ja sam Rajka, drago mi je da napokon vidim i žensko. Još. Mi smo se malo pre pozdravili na vratima. Dobro. E, šta kažeš, Nekice, opet meso, jel? Roštilj, misliš, jel? Pa ne, vidi se, mi se stvarno, opet meso. Pazi ovako, ovo je tater, mačvanski tater bifter, samo da znaš. Pa Rajka mi je simpatična. Žena je slobodna, onako, komunikativna. Ona kao da se znamo. Baš me zanima da vidim jasno kako će se tamo uklopiti. Vidjet ćemo, vidjet ćemo. To će biti za nju jedno veliko, veliko, neočekivano iskustvo. Da. I ja mislim da će ljubiti Prag kad dođe u svoje kuće. Emisija Menjam ženu je ovako simpatična za gledanje, ali ja nikad se ne bi prijavila. Pa ja bi menjao moju ženu, ali ne bi menjao na 5 dana, već na 100 dana. Dok se Jasna šeta sa decom i Vladom, ni na kraj pameti joj nije šta je kod kuće čeka po povratku. Iznenađenje, i to kakvo. Kompletan tretman ulepšavanja kod autolimara Nidže u kozmetičkom salonu Maja. Pitate se čemu sve to? Pa strpite se malo. Odgovor sledi ubrzo. Ja sam pripremio Jasni jedno iznenađenje. Teo sam da se ona osjeća kao u svojoj kući. Gde ću gore? Izvolite. Jasna zatvori oči i vodi me gore i otvara vrata i stvarno iznenađenje, nema šta. Onako, baš kao ono što liči na njega. Ja nemoj moj! Tu vam je bazen? Ja volim da se smevam Jasno ili ja sam takav. Ja volim da pravim neke što se fazone i vidim da su svi zadovoljni s time, zato to i radim tako. Pa ja sam mislila ti ćeš mene da povedeš u kozmetički salon. Evo kozmetički salon, ovo mi je za... I Nataš Majdana ti je rade, molim te. Ja mislim da se ona oduševila s time. Počela je da se smeje, ja sam uzao čekić i peglu što koristim za auto da je ispravim nokte. To je nadogradnja. A, bez veze. Onda uzao sam bušilicu da je stružem nokte. Divila sam mu se i više nego što treba, ali više od muke nego zato što je to interesantno meni. Ovo, ja... nema. Ajde da vidim nekog kozmetičara, da će ovako da se sijaju prsti. Sve ovo, cele ruke sijaju. Želim da Jasna ovde jednostavno bude opuštena, da stvarno vidi kakva je naša atmosfera u kući. Gde si, Rajka, kako je bilo ovo? Jel ti se sviđa ovo danas? E, sviđa mi se, ne da mi je prijelo žensko društvo, nemaš pojma, majke mi. Baš je bilo super, rekao, nego da te pitam ja nešto, ali da budeš iskren. Naravno, Rajka. Reci ti meni, kako sam ja ovde došla. Muško društvo, druženje, muzika, lov, roštilji, baviš se ti nečim ili to smisao tvojeg života i šta ti uopšte radiš u životu? Rajka. To me nisi pitala do sada, a sad ću ti pokazati kako sam to sve zaradio, važi? Prve pare sam zaradio, znači od poljoprivrede, Rajka. Od poljoprivrede. Vidiš ovu kosačicu, nju ne prodajem zato što sam zaradio prve pare na njoj. Vidiš ovu kašiku ovde od bagera. Znači, radio sam i na bageru, Rajka. Ovcu imaš, čoveč. Ovde se obuješ čizme. Ba, vidi kako me pozdravlja. Pogledaj je. Ovde je jedna mala farma ovaca. Ovde su ovce koje ne mogu da izađu na teren. Koliko imaš ovaca? Ovaca sad trenutno ima oko 20 komada. A ovde su jaganjci, sigurno. E, evo ih, dođi vamo. Dođi vamo, Rajka. Hodi, čak, čak, čak. Vodi. Boje se. Vidi ga što je maleno. Vidi ga što je maleno, gledaj ga. Ali baš me interesovalo da vidim šta ti uopšte radiš, čim se baviš. Inače, što se tiče poljoprivrede, radio sam više možda nego iko kada sam radio poljoprivrede. U osnovi vrhunskog uspeha leži ogroman rad. Samo rad, rad, rad i malo sreće. Šta je to, Nidža? To je pomoć prijatelja.
Šta pomoć, prijatelj? Dobro večer. No, dobro večer. Joj, šta je ovo? Ono što sam danas pripremio Jasni, ona nije slutila da ću još jedno iznenađenje da napravim za večeru. Vidi kako su se izvadili. Zamisli, da bi zaštitio svoju ženu, on je iskoristio pomoć prijatelja. Da ti česti. Tuče sam iskoristio pola pola. Da ti česti. Ne, to liči na tebe. On uvek nađe neki način i razlog da, da iznenadi sve nas. I tako zataška neke njegove nestašluke i nerad. Jedino što je izostavio, to je rad u radionici. Ali, Bože moj, oprošteno. Pravo da ti kažem, i mene je iznenadio sa ovim. Svaka čast, ja poštujem tako. Nema šta. Ali ja se bojim ukoliko je bude tako štedeo stalno. Da će on imati od toga više štete nego koristi, ako nastavi tako. Neće. I mislim da bi trebao nas starije da posluša. Da je ne štedi baš u svakom slučaju. Dobro, ja mislim da bi sad mogli ipak da probamo ovo sve, da više ne komentarišemo. Ja. Jer mi stariji smo dosadni mlađima. Pa bolje mi da jedemo, možda ćemo biti pametniji. Možda je bolje. Ja sam od Jasne naučio dosta toga. Da trebam da budem dobar suprug, da radim više, da više stvaram u životu. I veoma mi je drago baš što je došla taka žena u našu kuću. Zgrabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u tri koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 078 010 700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. I približio se poslednji dan mog boravka u kući Menik. Pa Jasna je mogla da nauči od nas kako se živi na selu, kako se radi na selu. Idemo, Anđela. Uvaženoj porodici Menik se zahvaljujem što su imali strpljenje za mene, naravno, jer sam i ja za njih imala. A od sveg srca bih Niđu stavila u torbu i ponela sa sobom. Lepo je, Ludo. Moj opšti utisak je, što se tiče Rajke, pozitivan. Ona je jedna divna žena, ali me impresionira njena upornost. Njen taj zdrav duh, njena energija pozitivna. Ovde sam u stvari naučila jednu veliku školu da trebam prvo voditi računa o sebi, da trebam sebe staviti na prvo mesto, pa sve ostale. Ovim ću ja repom da tučem mog supruga. Kad ne bude dobar. Deco, meni je teško i ja ne mogu da se pozdravljam, jer s vama ja idem. Ovde je sve lepo, ovde je kao u raju. Ali ovim tempom u kojem se ovde živi, ja bi ovde poludala za mesec dana, ali totalno bi poludala za mesec dana. Dozvoli meni to. Ja izvoli, nema, ti si kavaljer do kraja. Ovo je igrivo. Pa ako s tobom da se pozdravim. O, draga moja. Srećan put. I tebe. Jo, zlato moje. I tebe, Smeško mali. Koga ti voliš? Ja. Pa, Jasminu. Ajde. Maju, izvini ako sam te uredila, ali dobro sam mislila. Da. Shvatit ćeš ti to. Ali ti, legendo, nemoj, molim te. Izvolite, cigarete. Što cigarete? Bacam i to vam dajem kao znak pažnje. Iz mog kozmetičkog salona daju vam ovu alatku da se služite dugo, dugo godina s tobom. Znači, ovo je iz tvog salona. Cigarete predaješ meni. Tako je. Ne koristiš više duvan. Ne koristi više cigarete. A cveće u znak pažnje. Da. Da si kavaljer. Tako je. Ćao! Ćao! Ćao, Jasmina! Bravo! Idemo! Ćao, ćao! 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 Achtung, achtung! Hoću da kažem, pažnja, pažnja. Rajka, pazi dobro. Sad me pratiš.
ideš da letiš sa mnom na jednom specijalnom avionu koji je zaostao malo iz onog Drugog svetskog rata. Moj deda ga je zarobio i čuva ga tu, a koristimo ga samo da mi sada vidimo one naše drugare lovce kako oni to rade i da li su izašli na lov, da im mahnemo i onda idemo. Ne, nećemo loviti. Ne možemo loviti. Može, ali da ne lovimo. Ne može. Ja više u lov ne idem. Ide. Vežite se, poleće. Čekaj da vidim ove brave stare. Da li funkcioniše? Nemačka avioindustrija je najbolja. Di beste, di beste. Ajde, kreći. Naravno da neće sleteti pravo u svoje dvorište, već će sa Slobodanom otići na mesto sastanka, negde na pola puta između preliva, neko preliva, ali sve se to dešava oko salaša Noćajskog. Vazdušno. Vladimir će doživeti iznenađenje pravo s neba pa u rebra, kad mu dođe njegova Rajka. Rajka se spakovala, ali je zaboravila da ponese i neko balonče vode. Kad već ide kući, da ne ide praznih ruku. Ja, debeli, nema šanse da trčiš na tvojoj ženi, nećeš ti da ostiš od nje. Uvela bi ti dijetu da sam zavljala. Ajde, Rajka! Evo te, koji je ovo led bio. Gde si? Gde si, brate, napaćeni? Gde si živa? Ajde, mi nazdravimo. Kako si? Čekaj da vidim, hvala Bogu, živ, zdrav. Gde si mi, čoveče? Znaš šta, ovo je najbrži susret. Ovo je najbrži let koji se mogao. Ja ću se upiškiti, ajmo. Prema tome, brže nisam mogao dođem po tebe. Ajde, brate, da mi nešto sednemo i popijemo konkretno. To, ja se slažem. Moram prvo jedno pitanje ti postavim. Kaži, brate, napaćeni. Jesi li ti lepo čuvao moju ženu? Bolje ne može biti. Svaka čast, ja ti verujem i o tome više ne. Ja imam ipak nešto važnije, a to je da izjavim da Rada ima savršen, odnosno vi, savršenu porodicu. Znači, puno mi je srce, sreće, smeha. To ne mogu da opišem, Nikola je fantastičan. A Sloba je priča za sebe i to pa hitno moraš da zavrneš. Jer ono je stvarno. Ako ti živiš tim životom, ja ti se divim. Ja ne mogu to tebi da objasnim. Ne mogu da objasnim. Istina, izvini, Slobo, izvini, ali... Njemu je želja ostvarena. Ovih 5 dana što je bilo, bilo je, krećemo iz početka. Porodice, kako bi bilo da se mi raziđemo? Meni je, mislim, to sad ovog momenta najvažnije. I meni, da vidim samo da ću. Znači, da obavimo čin ovaj i da krećemo. Svaki na svoju stranu. Evo, ja ću sredinu. Ja ću, ajde ovaj do mene. Dobro, ja ću ovu što je mi bliže, pa... Važi. Važi. Stoji nogu. Sad iz raja idemo u stvarnost. Ljude! Wow, vidi ko došla Nana! Da, Dinani, čuva je! Da, Dinani je ova! Dođi, ljubavi moja mila, ljubavi babina, moja dvog. Sreću moja! Šta je ovo? Plava zvezda. Ništa bez tebe, mama. To sam i mislila. Evo, mami. Koja je slavija?
Ja, Bože, mili, ko se obradovali. Pa ništa, znači. Dobro, mama došla. O, nema druge nalepnice. Ovo je strava. Ovo je strava. Jaco, svaka ti čast. Moja kućica, moja slobodica. Ovo je prava stvar. Ne postoji mogućnost žalbe. Ovako mogu samo da urade prave, sposobne i žene kao što je Jaca. Divno, nema šta. Slobo, stvarno si držao sve pod kontrolom. Znači, nema problema. Ispoštovao si. Ili smo mi njega držali pod kontrolom. To je za veliko pitanje, mislim. Da. Ajde, deco moja, da vidimo šta je baba vama kući donela na poklon. Ajde, ljubavi moja, izvoli. Dođi, Daki, dušo. Okreni. Okreni Davide. E tako. Bravo. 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 Eto, to je baba vama donela. Bravo, mama. Bravo, mama. Mama donela. Oj, kako si mi sladak. Duša moja mila. Pa nije sad da nije bitno. Ne, nije sad da nije bitno. Nije koje materijali sa ovo. Ne, idemo sad ovaj, ali ovaj... Pošto jedno smo zaradili koliko god je. Znate kako kažu? Kažu da ovaj... Meni bitno, ali ne bi bilo loše da nešto ne... Pa to smo čekali! Bože, to je to! Druć se isplatio! Joj, Bože, što je volim. Znači, ovakve ljudi mame nema nigde. Znači, pogodno kad izvuče 150.000. Ja da, najbolje. Hoćemo da nazdravimo. Hoćemo da nazdravimo. Sad. Ne, ništa, ništa, ništa. Ko je žedan, njemu najviše. Znači, ja mislim da ovo pitanje treba da se proslavi. Naravno. Ovo je doček. A sada, za sreću, živjeli. Tu je David. Tu je Anđela. Moja snaja, sin, svekrva, suprug. Tamo je jako lep život. Sve je lepo. Ali ovde je ljubav. Ovde je jako velika ljubav. Ja ostajem bez komentara. Ja sam stvarno toliko iscrpljena.